Veliki pozdrav, dragi moji gledatelji. Evo me, došao sam kod babe Mare. Napokon. Evo, nakon dužeg vremena. Došao sam da je posjetim. Pisali ste svašta. Kad ćeš? Nećeš da dođeš? Nećeš. A evo, ja sam odlučio da je obiđem. Da vidim je li mi živa. O, Mare! Pa jesi mi živa? Pa gdje si ti meni, Bona? Pa dođi, dođi da te zagrlim, za Boga. Evo puši. Jesi mi živa? Pazi, nemoj past. Ej. Dobar dan. Dobar dan. Jesi mi dobro? Kako si mi? Ma svakako je valjda. Sestro, lazi vreme. To, baba. Ni poljubi, ni tu leži se ne. Pa šta ima, jesi mi dobro? Evo vidi. Evo šta ima. Koja je godina? 85. A moša, pa dobro mi se sad drži. Joj. A prošli put kad smo bili, zadnji put, bila si mi nešto slaba, ali sasvim dobro si mi sad. Zadnji put nismo ni snimali, jel tako? Bila si bolesna. A de mi kaže onaj, bila si kod doktora. Šta kaže? Šta kažu doktori? Ma, doktori više ne badaju, već im treba. Jel de? A jedan dan hoće me ostaviti u bolnici. A ne mogu ostati, imala sam neki kurac za se, pa nisam mogla ostati. Gordana kaže, hajde ostan, hajde ti draga za svojim poslom, ja imam puno zvani, malo odabran. Mm-hmm. Jel te ko obilazi, imalo obilazi ili te, dolazi ili ti naroda? Ma da ga jebeš. Jel de? Maj. Onaj, evo, fino izgleda sve, bašta je vam, sada gledam onoj lijep uređenoj, čistoj. Nisam ništa ove godine tjela, krva mi jebala, ne mogu ja ono što je načelo krme, što će? Jel de? Neć kupić pravi kompjera, jaj. Ma imaš, uglavnom evo hrane, ima svega, a i narod donese koji te želi da te posjeti. Uglavnom... Mane svoga išu, izluši na... Da mi ovo treba dovući. Ja. Svaka mu čast, hvala mu. Jel de? Moraš ga prija kupiti, jebat ga. Jaj, baba moja. Evo, lijepo bilo nam je, kiša nam je bilo, 7 dana nam je kiša bila padala. Jesu. Jel ovdje bilo kiše? Da, kiša. Grmi, još malo ono će proći vrijeme. Čemo? I onda će opet početi kiša padati. Ajde baba malo da sjedimo ovdje. Eto iza leđima. Možeš li? Ne mogu vam moći. Lijepo vrijeme. Lijepo vrijeme, ja šta je? Oni se zatvorni. Jeste, bravo. Imaćemo kad. Pa baba. Nisam mogla nikako. Jel de? Hoćeš da aj malo ti pomogni? Tako, ajde pravo. Ali ti opet ideš ko firi, što bi rekli. 86. godina, šesta. Jes, šesta je nastala. Šta si sva što je lep predeverala? Jel tako, baba? Ja. Evo lijep ovaj stol. Da more se sjesti, lijepo vrijeme. Ova godina rodna me se čini, baba. Oj, ne znam šta ću. Rodile su ove godine šljive. Ne znam, gospoda, ti šta ću. Jel de? Ma, ima šljiva, ima jabuka, ima krušaka, ima svakog boga, ima ora. Ko će tu dospjeti? A šta ćeš? Ništa. Jel de? Ništa.
A jeba će ono mene, ja ću ja njega. Mene, ja njega, ja u mene. Se pokosilo fino. Jest lijepo. Jest, hvala baš. Ko je kosio ovo? Alija. Alija? Ja. Svaka čast. Svaka čast. Čime meni ona, Edi, i on bio naš, i on bio vaš, ja ne odabjerim. Svejedno je. Pola svejedno, pola uprosti. Neće svoje kuće je bolan. Ja ovdje mogu zgotovi što hoću. A i narod? A to se kusa meća. Jel da je? Lijepa svoja kuća. Ja ne mogu podniti. Jel tako, baba? Vidla sam u nevste moje kako je bilo. Da joj nisam suva sira nosila, kukuruze, svašta kruva odreži. Da ima jedna pojest. Pa umrla je i ona. Hvala Bogu, odmorla. Kažeš, lijepa svoja kuća, jel da? Najbolje ko svoje kuće. Ja. A sad, Edi, hoće mi neku ženu valit, pa ne mogu sebi kamo ženu. Jel da? Ne jebe. Ništa? Ništa. Bravo, oštro znači. Ne jebem to. Sama sam se rodila, sama ću umrti. Jel da? Mene nije strah, ja po noći izdajem vam, kad mi nam pane zapali. Jest, bravo Mare. Ja ću zapali, pa neke grom pukne u me. I nekad je ne... Pa dobro kažeš ti. Pa dobro ti kažeš. Bolje, tako je. Pa ne mogu se sebi brinuti, kamo ženi. Ja. Jebi je tamo, gote je ko me hoćete. Meni nemojte. Bravo, Mare! Joj, ljudi, ljuski! Što kažeš, narod je čudo, jel ne? Jebim ja narod, ja sama sebe slušam. Jel ne? Nije se rodio koji narod ugodio. Jel ne da ti ja tako, nije, baba? Nije. I što kao je, nekad je bolje biti sam nego onaj... Nego da imam. Nego da ima neko s tobom. Da me jebe ovdje u glavu. A tam ste govorili kao i da se prije ste govorili da se udaoš, da? Jesu. Jesu ti govorili, jesu? Jesu, ama ja odmara, neće budali više. Neće budali. Dosta je više, jel ne? Nasla. Ima jedna jevta. Došao je prijašnji Ašik, već kad smo sprva aškovali. I kad je pisao iz vojske, i sve zvala, došao je sa čerkom, došao je sa sestrom, došao je sin je u Kanadi, zvao me njegov sin, aj Mare nama dođi, pa ćemo nekad otići u Kanadu. Hvala tebi sine koji me zoveš, hvala tebi kad si zadovoljan, a ja neću da ti je čača zlata. Jel da? Jesmo ga mi. I nakon toliko godina dolazio ti je. Ja. Čuj. Sad mu je žena nedavno umrla. Ja to neću ponavljati. Ne jebe Mare, živu sinu. Bravo Mare. Pravda piša. Oj Bože dragi. Ti nisi htjela kad si bila mlada, nisi htjela da se udaoš. A kamo li sad da ti nudi? Ne jebe Mare. Jel de? Ja sam me sine izvali, i sad su me došli za... Da te zaprosi? Da mi zaprde, nas zaprde. A ne na mokro. Ništa, Bare, samo kogod ti doje... Pa ne znam više, Bog vam. Pa ne znam više šta bi govorila, kad znam više puno. Jel de? Aj ti, dragi, ako si došao radi toga, aj ti kući. Razguli, naberi. To je rekao ovaj. Naberi. To film pokazuje. Ja. Ništa izet. Mare, oni hoće izet, tebe da... Izet. Mare, kako razguli. Ja. Ništa Mare, dobro ti kažeš. Kogod oje, samo reci, ja ništa, želim da budem sama i da odmaram se
u svojoj kući rahat. Pa vidiš gor dževi okurat. Kaj bi mi dovle dok kad te poredala, ja neću. Jedan za drugim? Ne. Ništa? Ništa. Mora prazna puškana. More pjeva dokle hoće? More. Žvaka koliko hoće. Oj, oj. A ti si mehlem za dušu. Zato je te Raja puno zavoljela. Evo, pisali su mi, Mare, kad ćeš, kao Žedine, što ne ideš, babi Mari, što je ne obilaziš? Što... Došla mi je jedna... Evo, ja sam odlučio da je dođem. Veća, došla mi je jedna žena i Švabija. Aha. Sa nju. I ovdje je slušao. Otišu su tamo. Dole. Pa su bili u banjama. Dole. U fond. Što je god bilo, donili su mi sve. Dala mi ona, došla mi dva put da me isprati. Mare, ja sam došla da te ispratim. Mi moramo kući. Ja. I dala mi 100 maraka. Naši. Svaka čast. Svaka čast, Mare. E. Moram se skinuti. Eno, vidim, onda radi ti, ona, svjetlo ti gori, baba, upaljeno ti je. Pa. Treba ga ugasi, džaba, ja. Ode struja. Ja. Trebaš ugasiti, onaj. Znači, bila si kod doktora? Jesam se. Šta kažu doktori kad su te vidjeli, jeste prepoznali? A ja pjevala jebote iz njega, ja sam došla da ja izvedem šalu, nisam došla doktor. Ništa! Da je malo zavedeš, jel? Ja. Joj, mame. Oni su tebe slušali, a ne ti njih. Ne. Vidiš koliko je... Čerki, onako ide i napravo. Čuo se. Vidiš koliko je te narod zavolio, baba? A. Iz cijelog svijeta. Iz cijelog svijeta, ja. Vidiš li ti, sine, što je to u mene čisto, nema ni granjice. Nema ništa. Sve ti je lijepo i čisto i uredno. Ti si vrednija nek 10 mladije. Jest. Jel' tako, baba? Jest. I dočekaš... Reknu svaki. Jel' tako? Koliko doje slikat, reknu. Nijedna mlada ti nije ravna. Ravna. A i šta si sve i predeverala u životu i šta je? Ne mre se kada, bolam. Ne. Prije si nam i govorila... A sve je to dobro. Jest. Prije si nam i govorila koliko vas je bilo i u kući. Sve si morala stizat sama. Sama. I toliko čeljad, jel' tako? Pa, hoće će im valja stignuti, sine, u ratu ljetinu. Jel' de? Valja, hoće će kod majki. 500 žina udari mi je jedan, a uja mi radi. Moramo to sve obraditi, onda vam iz kući priko Vilića. Djeca mala, djeca sitna, ne mereš i nuza. Jel de? Ma, pa sve se snizno bila. Konjima s voloma se radilo, konjima, sve si ti to radila. Voloma. Ma, šela se šenica, sjela se šenica. Pa kulje valja one, vezat snopove, valja. Ja to sve znam. Nisam trebala zvat nikog. E zato su oni tebe htjeli, ovi stari, da te osvoji. Da te opeljuše. Zato su oni namirisali gdje. Hoće da te opeljuše. Kako si ti vrijedna, kako da... Sad došlo, ima jedno 15 dana kako je došao. Aj ti si na svojoj kući, a ja ću ostati djeljica. Ma nema Boga toga. Evo, Mare, sad ću ja nju osvojit. Više. Nema da bi ja kod koga legla, izvini. Jest. Ti si mlad. Jest. Jest. Ništa, samo reci, ljudino, naberi. Naberi, a... Odberi. Bravo, Mare. Znaju oni, čuli su oni za tebe. Čuli su oni za tebe. I kad sam ja bila tam. I kad si mlada bila.
I u mladosti i u starosti, evo. Ja. Jel tako? Jes. Pogledaj ti samo pa kako... Pa sam majku bolesnu, a čača je bio ljut. Pa nekad bi ostani radi nje, ne bi nikud otišla na cijelo. Jel da? Ne da mi tu. Prije samo, prije su ljudi samo znali da genje na gust. Prije bi mi oni, a... Ne dam ja svoje mami. Jeste. I ti si u pravu i bolje što se nisi udala. E. Možda bi nagrebusila više. Bi. Jel da je da bi bila? Bi mame moja nagrebusila. Sve jedno što je imala svoje. Nije mogu živi brego. Preživ. Da se ti dira. Kako moraš i umiješ. Gde mi kaži, kako možeš sebi hranu ovako od sebi napraviti, možeš napravi. Ste... Dobro, to mi je drago čuti. Napravljeno je u tešti. Ja, ja. Zapjeval se, mora se još zapjevat sad. Daleko odmah. Si, draga, ne otamo. Daleko si. Draga, ne otamo, to je pusto, pa se ne viđamo. Svaka čast, znači, more se još zapjevat. Golubi te vela što si nevesela, kad moj golubeli od mene se dijeli. Svaka čast, 86. godina još se zapjevao. Zato su oni tebe htjeli da te osvoji. Ja, ali ne da se baba more. Ne da se baba. Svaka čast. Tebe je narod zavolio širom svijeta. Pa ja narod valja. I najgledanija si na YouTube-u. Jesu. Cijelo me. Cijelo. Znači... Kažu is... meni žene bolje. To je on mene ovdje raspravljaju sad. Ali vidiš, baba, valja tu zaslužit. Da te narod zavoli. Valja, sine, da se... A velika je to čast. Kupim narod. A velika je to čast. Jel da je to aha. Tako? To je djeca iz Bakovića. Meni. S motora mali. To. I dođu obiđu te, jel tako? I sa starim i sa mladim ti sa svaki možeš. Jel tako? Ja, ja. Ove godine, je li ovo prva godina da nisi sijala? Ja. Nisam sijala, mogla sam. Neću krmak našim papire, što ću ja džaba sati. Jest. A ja, kad on svoje zube zadije, ja ne volim. Ma gotovo, ja. Nekaj krma, jeba. Hoće li ti biti neobično? Jel ti neobično što nisi posijala? Ona obično mi je već do sada, a tako je moralo biti ove godine, a godine ne znam šta će biti, ako doće. Bićeš ti nama dobro ako Bog da. Ti nema se, ti se, sebi ne ti se lako ne predaješ. Nema ništa od toga, ono je uzora. Jel da je? Nije se moglo je. I ja kažem, onaj, nema, danas se njive ne obrađuju. Ja, djeca moja, ako sebi ne posadite, nema. Nema. Tu i neće dati, jebi ga, bolje ga baciti pod. A gledam ove njive zarasle, baba. Ne. Nije mene briga, nije moja zarasla. Ali ne, ovdje kažem, ne sije se, narod ne sije viš, što kažeš. A zdravo je kad nema, ti svojom rukom posiješ. Nema, ne sije se, neće niko raditi. Neće nikad, djece je puno, volam prije se rađa. Jest, jest, jest. Prije ga slipi, evo. ali bilo slađe i bolje. A nije se imalo. Danas imamo svašta, ali nije ukusno. Nisu van, narašaj, ne zna šta ga čeka u životu. Jel da? A i meni bi bilo bolje da imam još koji. A nisam smila kad su mi rekli, babice, nemoj Mare više rađa, nećemo biti kod tebe. Pa su noć one sjede kod mene. Jebi ga, valja to izdržati i njima. Jest. To je tu i. Neš, sine,
utjera ga u Sišu. Nikoga. A ja razbetalj bit da je i tebi ravno i meni. I ovo. More, prenijet ću ti pozdrave od Božice. Ona će ovo sigurno gledat. Ja sam nju snimu. Ja. Kaže, pozdrav, kad budeš išao u babi Mari, puno je pozdravi. Mi ti nju. Neke i... ne zna, mi ti nju pozdrav. Onaj... Doće kad mogu. Ima, ona bi imala volju da te vidi ne gišta. Ali gledat ćemo ako ikak mogremo nekad doćemo zajedno da, ja. da te vidi. Ona je odozda od Kalesije. Zajedeno, bolan, ovo je naraćaj, prokleti, sin. Jest. A znaš to, sine, da nije nijedan vrag u paku, svi su vam. Jest, jest. I, da ti to kažem. Jest. I pozdravio je te onaj Šefik, Duša Bosne, imao i on YouTube, on je tebe snimu. Kaže, ja. Danas ga ja vidio u Živinicama, bili smo, kaže, pozdrav mi babu Maru puno. Aha. Evo. Tako da on će to gleda sigurno, pa kaže, pozdravi je puno. Žena je, kaže, legenda. Nikoga ja nisam vrata. Ali vidiš, baba, vidiš. Nikome ja nisam vrata zatvorila, svakome. Ako imam išta, daću. Jest. A vidiš kako su to ljudi prepoznali tu skromnost. A zamisli kad bi svi bili skromni. Kakav bi danas bio svijet? Lijep. Jel de? Ali to je rijetko svijet takve to danas ljude. Nema. Da bi spojilo, sam bi zavadio. Jel da je baba? Bravo. Jesam ja ikad rekla ovako onako. Jesam naput dala si izvedem da se veselite, da yes. se smijete. Ti i tvoja žena i tvoje dijete. Pa. I to su ljudi prepoznali. Sam dala drva svojme, ali dala sam mu žavu da izreći. Nisam još pripremila ništa, ne znam gdje će obasati. Drva imaš, hoćeš... Ne znam gdje će me jebati. Sad ću kažem, hoće me u dom, hoće me da mi nabave ženu. Pa ne mogu, sama sad ću vam. Ja baš bi to opteretili, te mnogo bi te opteretili. Ma mnogo, i još veći pritisak. Ne znam, ako mogla i kako. Jel da, baba? Da ja ne znam ništa. Jest. A evo im kura sve znam. Svima je. Jes. Oj, ma ti si legenda, nema dalje. Kraj mala na solove, da ću krave i volove. Svaka čast. To su prijašnje pjesme. Aha. I nema više, to se i ne pjeva. Da učimo zavrzla mu, zavrzla ma nije laka, to ne igra, to vraslaka. Kažu da si najbolje igrala ti, da si, kaže, bila opasan igrač. A. Jel to istina, baba? Uvijek sam raskini kolo, ja ode gdje se meni sviđa. I momci se do tebe kao i svi hvatali. Aha, ajde, bolam. Kažu, baba Mare rastura. Ja sam bila na drniku da nema momka. On mora doći da je slijepo. A koliko si nukazala da si im za noć promijenila? Nije za noć, već sam išla u njive ove gođanke. Slijeću tamo, ne meramo ići, moram ići u žive. I oni se odliču od mene. A ja njima kako slažem, da slažem. Zamisli tu. Aha. I vidiš da oni nisu još zabavili i želijete i postare dane da te osvoji. Evo, došao je sad izbolan. Umrla mi je žena. Došao je, nije mi je poželio ovdje. Hoće postare dane da te osvoji. Nećeš tako lako babu osvojiti. Jel tako? Neš Maru tako lako jebati. Neće lako, jel? Ja. To, baba. Nije lako. Nije. Aha, ne daj se. Mare, sa jednom ću kolo upatila, više neće. Neće. Gotovo, jel? Zamrlo je kolo tu. Jest. Baba. Šta je? Evo, hoćeš li koga pozdraviti za kraj? Pozdravi od mene.
Sura, ovi, nema počinjaka, kako ono ti kažeš, nema počinjaka. Nema počinjaka, nema onoga leta da izlazi počinjaka. Jest. Evo, Raja će se jako obradovat kad te vidi. Mare, da si mi živa i zdrava pa se vidimo. Ja. Ako Bog da. Ako Bog da.